Petre, Petre, da čujemo i vašu poruku. Ovo su jako lepi dani, najradosniji hrišćanski praznik. Jeste, posebno dani veselja, rođenje Bogomladenca Hrista koji je došao iz prevelike ljubavi prema čoveku da postane jedan od nas, Bog da postane jedan od nas, da nam unese mir i smirenje. Onaj istinski mir, da imamo osjećaj za drugoga, da mi budemo bližnji drugome, da mi dajemo, a ne da čekamo da nam se da. I da promeni našu prirodu na bolje, čovečansku prirodu da promeni na bolje. Bez njegovog rođenja ne bi bilo ni vaskrsenja, spasenja roda ljudskog. I kao što se u troparima i u pesmama peva, slava na visini Bogu, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. To je uvek i uvek treba da se sećamo toga, možda ne samo za Božić, nego uvek i uvek da ponavljamo te stihove, dobra volja među ljudima. Mir Boži, Hristu se rodi. Živjeli.